Dobar dan, dragi đaci petaci. Moje ime je Slađana Milanović, a vi pratite čas srpskog jezika i književnosti. Pripremite svoje sveske, olovke i mobilne telefone ukoliko ima potrebe da fotografišete određeni slajd. Na današnjem času govorit ćemo o rečima. O tome koliko je važno da poznajemo što više reči i bogatimo svoj rečnik svakoga dana. Tema današnjeg časa jesu sinonimi i antonimi, koje ste spominjali u prethodnim razredima, a danas ćemo nešto više govoriti o njihovom značenju i osobinama. Pre nego što govorimo o njima, želim da razmislite o sledećem pitanju koje su pred vama. Verujem da ste nekada razmišljali o rečima, o sasvim običnim rečima koje ste izgovorili 1000 puta do sada. Ili onim čudnim, teškim, stranim rečima koje su vam teške za izgovor. Znate li koliko reči ima u srpskom jeziku? Veoma je teško izračunati koliko jezik nekog naroda ima reči. Zato što se jezik neprestano menja. Međutim, prema proučavanju stručnjaka, srpski jezik ima oko 400.000 reči. Toliko će ih biti u jednom velikom rečniku koji se izrađuje na Institutu za srpski jezik koji se nalazi u Beogradu. Koliko reči upotrebljavamo u svakodnevnom govoru i koliko reči vi znate? Prosečna osoba poznaje svega 15.000 reči. A osnovci, kao što ste vi, poznaju svega 5.000 reči. Ipak, mi ćemo danas govoriti o značaju bogaćenja vašeg rečnika i zašto je potrebno da znamo toliko reči, odnosno što više reči. Najprve ćemo govoriti o sinonimima. Vi ste ih ranije spominjali i definisali kao reči koje imaju različiti oblik, a isto, skoro isto ili slično značenje. Pa zašto je važno da poznajemo što više reči koje imaju isto ili slično značenje? Kako se u usmenom ili pisanom izražavanju ne bi ponavljale iste reči, potrebno je znati što više reči sa istim ili sličnim značenjem. Vama je to naročito važno kada pišete pismeni zadatak. Ponekad vam zafali koja reč, a kako bi vaše rečenice bile jasnije i kako bi vaš sastav bio bogatiji, sadržajniji, bilo bi lepo da poznajete što više reči. Tako će i vaš zadatak dobiti veću ocenu ukoliko ne ponavljamo iste reči. Sada su pred nama na ovom slajdu reči koje koristimo u svakodnevnom govoru. Nema potrebe da ih dodatno definišemo. U levoj koloni reč učenik, reći, drag, hodati, mudar, domovina, a sa desne strane imamo reči pametan, ići, đak, otadžbina, kazati i mio. Pred nama je zadatak. Poveži linijama reči iz leve kolone sa rečima iz desne, koje imaju isto ili slično značenje. Verujem da ćete vi, pored ekrana, zajedno sa mnom uspeti da rešite ovaj zadatak. Pogledajte. Učenik ili đak? Vi ste učenici 5. razreda, odnosno đaci 5. razreda. Glagol reći ili kazati. Dakle, oba glagola označavaju vid komunikacije. Pridev, drag, sličan je pridevu mio. Glagol hodati ima isto značenje, to je slično značenje kao i glagol ići. Pridev mudar ili pametan. Dakle, ima skoro isto značenje i reč domovina, imenica domovina, ima isto značenje kao i imenica otadžbina. Da zaključim.
Sinonimi su reči koje imaju različit oblik i izgovor, a isto ili slično značenje. Možete fotografisati ovaj slajd ili zabeležiti ovu definiciju u svojim sveskama. Pogledajte i na ovom primjeru. Drug, prijatelj. Dakle, obe ove reči označavaju osobu sa kojom se družimo, provodimo slobodno vreme. Dakle, drug jednako prijatelj. Glagol razgovarati i pričati. Oblik komunikacije, prema tome, imaju skoro isto značenje. Sada bi bilo dobro da povežemo vrste reči sa sinonimima. Vi ste do sada u petom razredu govorili o imenicama i glagolima, ali vam neće biti teško da prepoznate i glagol i prilog. Pogledajte. Imenica sreća. Napiši pored svake reči jedan sinonim. Verujem da ćete i vi to uraditi. Imenica sreća ima isto, skoro isto značenje kao imenica radost. Pridev hrabar, skoro isto, to je slično značenje kao i pridev neustrašiv. Razmislite, glagol jest ima isto značenje kao i glagol ručati. Prilog hitro ili brzo. Pa brzo prepišite ove primere i kako bismo mogli da zaključimo da reči sreća, hrabar, govoriti, to jest jesti i hitro imaju isto ili slično značenje sa svojim sinonimima i pripadaju istoj vrsti reči. Pogledajte sada imenicu put. Sinonim imenice put može biti drum ili staza. Zaključujemo da neke reči mogu imati više sinonima. Dakle, put, drum ili staza. To ćemo vidjeti i kod prideva i glagola. Oni imaju više sinonima od imenica. Glagol pričati ima sinonime govoriti, kazati, reći, saopštiti, dakle i pitati. Pokušajte i vi da se setite nekih sinonima glagola pričati. A sada bih vas podsjetila na časove književnosti kada određujete osobine likova. Naročito u epskim narodnim poezijama, u epskoj narodnoj poeziji kada govorite o osobini epskih junaka. Pa oni su hrabri, je li tako? Ali koje to osobine još imaju? To jest, kako bismo potražili sinonime imenice hrabar? Prideva hrabar, izvinite. Neustrašiv, odvažan, smeo, nepokoletljiv. Dakle, sve su ovo sinonimi prideva hrabar. Na redu su antonimi. Njih ste definisali kao reči koje imaju suprotno značenje. Sam termin antonim potiče iz grčke reči koja znači nešto suprotno. Na jednom dijalogu ćemo otkriti značenje antonima, pravo značenje antonima. Ja verujem da svi vi znate koliko je lepo imati brata ili sestru i kako je druženje sa njima veoma zabavno. Međutim, često dođe do nekih nesuglasica pa se brat i sestra posvađaju. Sad ćemo u jednom dijalogu da pogledamo kako to
možemo da izdvojimo, to je reči suprotnog značenja iz ove prepirke brata i sestre. Pogledajte. Brat. Baš mi se sviđa ona bela košulja u izlogu. Sestra. E, meni je lepša ona crna košulja. Brat. Nije loš ni onaj veliki ranac za školu. Sestra. Pričaš ko je šta? Praktičnije je ovaj mal. Brat. Hajde da sednemo negde i popijemo nešto toplo. Sestra. Meni se pije nešto hladno. Brat. Mama, poruči slatke palačinke. Sestra. Ali ja želim slane palačinke. Verujem da su se neki od vas prepoznali ovde u ovom dijalogu, a hajmo sada da izdvojimo ove reči i da ih pogledamo. Belo, crno, mali, veliki, toplo, hladno, slano, slatko. Sve ove reči imaju suprotno značenje. Dakle, zaključujem. Antonimi su reči koje imaju suprotno značenje. Dve reči suprotnog značenja čine antonimski par i bilo bi dobro da zapišete ovu definiciju ili da fotografišete slajd. Pogledajte. Reči, početak, zdrav, palit. Imamo jednu imenicu, pridev i glagol. Početak, antonim imenice početak, glasi kraj. Hajde da vidimo kako glasi antonim prideva zdrav. Bolestan. Antonim glagola paliti, gasiti. Dakle, reči koje imaju suprotno značenje nazivaju se antonim. Ako smo definisali antonim, bilo bi dobro da uradimo jedan zadatak zajedno. Napiši antonime sledećih reči. Ćutati, razmislite. Govoriti. Dati. Uzeti. Veran. Neveran. Šta zaključujemo? Odnos suprotnosti među rečima ostvaruje se samo u parovima reči. Dakle, nemaju sve reči svoje suprotno značenje i kada govorimo o antonimima govorimo uvek o dve reči, odnosno o paru reči. Hajde da zajedno provežbamo sada, da vidimo u sledećim zadacima kako ste zapamtili. Pronađi antonimski par u svakoj poslovici. Pred vama su poslovice koje oslikavaju mudrost jednog naroda. Bilo bi dobro da ih zapišete i da otkrijete njihovo značenje i njihovu poruku. Dobar glas daleko se čuje, a zao još dalje ide. Pride dobar. Antonim ovog prideva jeste za. Odnosi se na glas, jel' tako? Poslovica sit gladnome ne veruje. Takođe imamo prideve sit gladno. Dakle, reči suprotnog značenja. Mlado se drvo savija, a staro lomi. Mlado, staro. Dakle, ovaj pridev se odnosi na imenicu drvo. Ko visoko leti, nisko pada. Sada imamo jedan prilog. Kako leti? Visoko, nisko
nisko pada. Bolji je ukor mudroga nego pohvala ludoga. Hajde da pogledamo sada ukor i pohvala. Prepišite ove rečenice ili fotografišite slajd. Drugi zadatak za vas. U svakom primjeru pronađi po dve reči koje su sinonimi. Prva rečenica. Moj najbolji prijatelj je Nikola. On je moj školski drug. Razmislite. Prijatelj. Ima skoro isto značenje kao i imenica drug. Sara odlično svira klavir. Ona sjajno izvodi Mozartove kompozicije. Odlično jeste sinonimna reč sa rečju sjajno. Psi su verni svojim vlasnicima. Čuvaju ih i odani su im u svakom trenutku. Pridev verni ima skoro isto značenje kao pridev odan. Prepišite ove rečenice ili fotografišite slajd. U svakom od navedenih nizova nalazi se jedna reč koja nije sinonimna sa ostalim rečima. Pronađi je i precrtaj. Hajde da vidimo. U prvom nizu nalaze se reči izdržljiv, istrajan, čvrst, izbirljiv, otporan, postojan. Sve ove reči, osim jedne, predstavljaju prideve koji označavaju da je nešto stabilno postojano, osim prideva izbirljiv. Njega ćemo precrtati. U drugom nizu nalaze se imenice. Osobina, odlika, crta, otmenost, svojstvo, obeležje. Na času književnosti vaša nastavnica obično traži od vas da pronađete osobine, to jest da govorite o osobinama, odlikama, svojstvima, obeležjima nekog junaka. Ali neće vam reći da govorite o otmenosti, je li tako? Tako da ćemo precrtati imenicu otmenost. Pre nekoliko časova govorili ste o narodnoj bajci Aždaja i Carev sin. Pred tobom je odlomak iz narodne bajke Aždaja i Carev sin. Pronađi par antonima i podvuci ih. Kad ujutru beo dan osvanu i sunce ogranu, usta čoban, usta i devojka, pa se staše opremati na jezero. Čobanin je veseo, veseliji nego igda. A devojka careva tužna, suze proliva, pa je čobanin teši. Kako se ponaša čobanin, a kako devojka? Možemo uočiti da je čobanin vesel, a devojka tužna. Dakle, pridev veseo jeste antonim pridevu tužna. Umesto domaćeg zadatka, čitajte, čitajte i samo čitajte. V
Veoma je pohvalno lepo se izražavati. Ukoliko lepo govorimo, biramo reči, ljudi će nas bolje razumeti i ostavit ćemo što bolji utisak. Zato se podsjetimo šta je to rekao Duško Radović. Volite srpski jezik svakoga dana pomalo. Srpski jezik nema nikoga drugog osim nas. Hvala vam.